Ovo je spomenik, ovo je Beograd, ovo je ovde spomenik i on gleda na Ušće. Ovo je slabost Beograda je što ne koristi dovoljno prednost što je na dve reke. C'est une place qui, sous le soleil en été, doit être absolument magnifique. Mislim da je ovo mesto koje pod suncem preko leta mora da je apsolutno fantastično. Ovde ima, ovde znači brdo, znači planine, planinski deo je, zato se zove Kale Megdan, Kale je brdo. Ici de ce côté-là, c'est pour ça que ça s'appelait Kale Megdan, parce que ça vient d'un mot turc, Kale, qui désigne en fait les vallons, les montagnes. To su bili Turci u stvari. Ja želim da vam poklonim dve srpske reprezentacije. Vous devez certainement posséder da ima na svetskom prvenstvu. Je voudrais en fait vous offrir version serbe. Ovde ispred spomenika francusko-srpskog prijateljstva. Devant le monument de l'amitié franco-serbe. Sa njegovim imenom i godištem rođenja je. Je votre nom et l'année de naissance. Od čega vi živite? Od poslaničke plate ili od nečeg drugog? Od nedostatka dokaza. A ti, Gordana, više nećeš imati na čijem ramenu da plačeš zbog izneverenja, kad te pritisnu izneverene ljubavnici ili one koje to nisu ni postale. Sram te bilo, žena udovica, đubre je. Ne, nisam ja mislio da Gordana ima ljubavnice, nego nečije ljubavnice. Dakle, ja najpre zbog YouTube-a da pokažem cipelo od 700 evra. Pokažite vi vašu. I ova Mau nek pokaže svoje cipele. Dakle... Jebote, kičmu ću slomiti, ovo mi je daleko. A nije nego daleko mi je, pa se sve nešto. Nisam navikla se saginjem, ni pred kim, pa ni pred mikrofonom. Gazite sve. I još izađu neko ovde pa nam priča govor mržnje. Pojma nemate ni šta je govor mržnje. Ti će mi kažeš šta je govor mržnje. Ti, meni koji sam pisao knjiga o govoru mržnje. Ti će mi kažeš šta je govor mržnje. Molim vas, ne obraćajte se... Sram vas bilo. I molim vas... Sram vas bilo, uništavate Republiku Srbiju. Izričem vam opomenu. Predsjednica parlamenta Slavica Đukić-Dejanović imala je danas pune ruke posla. Poslanika Srpske radikalne stranke Srboljuba Živanovića udaljila je sa sednice, dok je opomenama kaznila lidera Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka, Nove Srbije Velimira Ilića i Gordanu Poplazić iz Srpske radikalne stranke. I ne mogu da ćutim pred tim, da ako može sa ove govornice da se kaže da je sramota biti musliman u Srbiji, to znači da ćemo koliko sutra doći u poziciju da ljudi počnu da se dele i ubijaju po nacionalnoj osnovi, a to smo imali čast i zadovoljstvo videti proteklih decenija na ovim prostorima od onih koji su kao Ilić, magistar Velimir se pojavljivali kao veliki zaštitnici srpstva. O čemu mi ovde razgovaramo? Razgovaramo o tome da je ova skupština uništena, da je Srbija kao demokratska država gurnuta u blato i glib, zahvaljujući dripcima kao što si ti. I tu da budeš vrlo svesna, a ti ovo govorim posle svih, neću da se čutim, neću da čutim zbog toga, to uzmite mi. Prekidam sednicu, ovo je član 105, ovo što on sad pokušava da uradi. Veći deo sednice poslanici su se bavili direktnim prenosom i kritikama na račun prvog čoveka RTS Aleksandra Tijanića nakon odluke da prekine prenos sednice uz ocenu da je snimanjem izjave lidera Nove Srbije Velimira Ilića sa skupštinske govornice legalizovan najteži oblik kršenja Ustava, zakona i evropskih konvencija o rasnoj, verskoj, polnoj, nacionalnoj i građanskoj jednakosti građana. Ja sam iznenađen ovakvom reakcijom javnog servisa, jednog čoveka koji je bio sluga u svim režimima koji su postojali i koji je od mene tražio da se ja ponašam i parlament onako kako on hoće. Taj isti čovek je, koji je bio ljubimac i Slobodana Miloševića, i Mire Marković, i Vojislava Koštunice, izrekao onu zlokobnu rečenicu: ako Đinđić preživi, Srbija neće. On je i dalje
direktori javnog servisa. Sve osim Poslovnika bilo je na dnevnom redu današnje sednice, pa tako i pitanje ravnopravnosti polova. Dok će nas ovde gospodin Nikolić recimo deliti na one koje su udate, koje su neudate, koje su imale tu sreću da imaju decu, na one koje nemaju decu, na one koje su u klimaksu, one koje su mlađe, one koje su već matore i ne bi trebalo ovde da se pojavi. Ako se ima u vidu da je Skupština za 4 dana potrošila 20 miliona dinara, a poslanici još nisu ni počeli raspravu po dnevnom redu, onda izricanje mera Istina Blagi, predsjednice parlamenta, možda mali korak ka smanjenju troškova koji, ne smemo zaboraviti, idu iz džepova građana Srbije. Nije sve u mudrosti lisice, nešto je i u gluposti kokošaka. To jeste populistički, u krizi kritikovati nekoga i dobro, i to je vaše pravo. Međutim, bez obzira što znam da su mnoge slične partije dolazile u takvim krizama na vlast, a jedna od takvih je došla i posle one velike svetske depresije, i to u Nemačkoj. Ja prosto neću dati da se na takve stvari ostane bez odgovora. Da ima ovde predsjednika Skupštine, odavno bi vas iz sale izbacio. Da vi Srpsku naprednu stranku uporedite sa strankom Adolfa Hitlera i da svi ovde u sali ćute, zato što ste vi bitni za vladu. Vreme, gospodine Nikoliću. Vreme, jel da? Da, prošlo je 2 minuta. Gorno, jel? Sad će ti materijal replici. Predložit ću da se u ovoj Skupštini uradi alkotest i da oni koji ne prođu alkotest ne mogu da prisustvuju sednici. Ja sam odmah otišao u ambulantu skupštinsku i oni su uzeli krv, pozvali ekipu i dali na ispitivanje. I otišao sam na VMA i na lični zahtev platio, uradio i Vojno-medicinska akademija u Beogradu izdala mi je zvanično, evo, uverenje da je 0,0 nema prisustvo nikakvog alkohola, nigde ništa. A ja sad tražim za njih test. Ko se od njih drogira? Ko je narkoman? Prvi put sam doživjela da mi u skupštinskoj sali priđe ministar i moju diskusiju završi komentarom "Džukelo jedna". Naravno da ću morati da podnesem privatnu tužbu protiv gospođe Tabaković i na taj način ćemo to rešiti na sudu, zbog klevete na račun moje porodice. Rekao sam joj da laže, a narod kaže da laže kao pas. U Banatu nemaju ljudi vode da piju. 50 godina. Genije. Šta ste uradili u Banatu da ljudi piju vodu kad je ravnomerni regionalni razvoj? Magistar Ilić je spomenuo kvalitet vode u Banatu. Ja ne znam kada je magistar Ilić poslednji put pio vodu u Banatu, jer ja mislim da on vodu uopšte ne pije. Opačić jedva čeka da mu čanak dođe. On svaki dan se raspituje kad će da mu dođe. I kumovi, šta će on bez njega? Gospodin Ilić je lažov sa imunitetom, ali to i dalje ne znači da su njegove laži manje nego što jesu. Ja i vas molim da koriste prikladne termine. Vi ste počeli sednicu time da pitate gospodina Dinkića zašto je došao ovde da se fizički iživljava nad gospođom Tabaković. Ja vam kažem, dođite sad, gospodine Dinkić. Ajde sad. Lako je nju. Ne možete... Dođi, jedva čekam. Pauza 15 minuta. Što se tiče Nenada Opačića, ja moram reći da vi imate perut, a i smrde vam noge. To otprilike ima isto veze sa diskusijom koliko i Nenad Opačić sa ovim što sam ja govorio o situaciji u glasanju u ovoj skupštini i u vezi sa izborom direktora javnih preduzeća u Novom Sadu od strane odbornika kojima nije verifikovan mandat. Ja ću reći još jednu bitnu stvar. Ovo što sam sada uradio, povredio sam Poslovnik, ja to znam. Povredio sam Poslovnik u članu u kome se kaže nije dozvoljeno spominjati stvari iz ličnog života i koje se vezuju za poslanika lično. Ja se izvinjavam gospodinu Todoroviću, izvinjavam se njegovoj posiji. Hvala najlepše. Hvala gospodinu Čanku, gospodin Tomislav Nikolić, po Poslovniku, molim vas. Gospodine Čanak, replika. Pretpostavljam da ste prolazeći došli do nekih mirisa.
pa ste pogrešili. Evo, ja ću vam dozvoliti da dobro omirišete sve, pa da utvrdite da li je taj vaš sud bio ispravan. Ti se prvi napiti. Da igru sa centra prenesemo pred koji završimo tačku dnevnog reda. I imamo još 24 diskutanta, molim. Evo. Ajde, budite korektni. Ima veze, pa mogu ja da kažem da sam Dame i gospodo narodni poslanici, zahvaljujem na ljubaznom predlogu da vas omirišem, ali verujte mi, ja namirišem radikale na daleko. U redu. Ako padne vlada, pašće i Nenad Čanak kao predsjednik Skupštine Vojvodine. Neće. Hoće. Neće. Hoće. Neće. Hoće.